Samohrani roditelji iz Jagodine koji su u delegaciji koja boravi u Beču obišli su dvorce Belvedere i Šembrun koji predstavljaju zaštitni znak glavnog grada Austrije i koje godišnje poseti više miliona turista iz celog sveta. Lepo, sunčano vreme, odlična organizacija i obilazak ovih kulturno-istorijskih znamenitosti učinili su da ova poseta Beču u organizaciji Jagodinske lokalne samouprave samohranim roditeljima ostane u najlepšem sećanju, o čemu najbolje svedoči njihovo oduševljenje i zahvalnost. Ovo je jedan divan gest našeg predsjednika Dragana Markovića koji je imao jedini u svetu ovakvu delegaciju da je obratio pažnju i ukazao nama samohranim roditeljima da vidimo ovakvu jednu lepotu, da dođemo, da se provedemo, da, što kaže, mi kao samohrani roditelji imamo previše obaveza oko svoje dece i nemamo prilike ni mogućnosti da dođemo sami. Mnogi nisu ni prešli, ja nisam, tako da mi je ovo stvarno veliki doživljaj. Lepo se družimo, sve je lepo organizovano i eto, da se zahvalimo ljudima koji su to organizovali. Beč je prelep grad, organizacija je odlična, ima puno znamenitosti, sad smo ovde ispred Belvedere palate i mnogo nam je lepo. Prvi put sam ovde i htjela bih da se zahvalim predsjedniku i Skupštini grada Jagodine što su omogućili ovaj put za Beč. Organizacija je super, dobili smo lepe hotele, imamo doručak, ručak, sve je u potpunosti ispunjeno, što je obećeno. Kako vam se sviđa Beč? Lepo, prelepo. Da li biste ponovo išli na putovanje? Naravno. Meni se ovde sve sviđa, organizacija je ekstra, provod je super. Čini mi se kao jedan san. Mislim, predivno je, stvarno je sjajno organizovano, nemam reči, provodim se super, uživanje. U principu obilazimo sve ono što bi nas zanimalo i što ne bismo videle da nismo došle. Sve smo raspoložene veoma, lepo nam je, uživamo u svakom trenutku zaista. Gledali smo ove dvorce, stvarno žene su oduševljene, vreme je lepo, šta se može drugo reći, nego ovo je nešto najlepše što je moglo da se desi za samohrane majke. Impresija sa ovog putovanja je pre svega što sam upoznala puno novih samohranih majki i lepo se s njima družila. I jako su simpatične sve žene, organizacija je jako dobra i eto, imali smo prilike malo da uživamo. Znači, veoma dobro za mene, organizacija super, na nivou i sve u svemu odlično je. Da li biste ponovo došli u Beč? Vrlo rada, jer sam na današnji dan napunio 50 godina da živim, da dođem u Beču na moje rođendan. Do sad nisam imala prilike da budem u Beču, jako je lepo. Hvala svima što su ovo organizovali, pre svega našem predsjedniku. Danas je sunčan dan, šetali smo, jako je prijatno ovdje, lepo. Lepo jedno iskustvo i druženje, prijatno. Da je ovo putovanje od velikog značaja za samohrane roditelje potvrdila je Biserka Jakovljević, direktorka Centra za socijalni rad u Jagodini. Važno je napomenuti da su sredstva za ovo putovanje obezbeđena od strane donatora, da grad nije snosio troškove ovog putovanja i eto, nadamo se da će žene i roditelji, očevi koji su pošli na ovo putovanje, uživati. Tokom posete ovim bečkim dvorcima članovi jagodinske delegacije su napravili grupne zajedničke fotografije kao uspomenu na ovo putovanje koje će im bez sumnje ostati dugo u sećanju.